nastavku emisije uz jutarnju kafu moj gost, gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke. Gospodine Jeremiću, hvala vam što ste ponovo moj gost. Hvala na pozivu. Da počnemo odmah sa, nažalost, aktualnim temama. Srbiju je zaista potresao atentat na Olivera Ivanovića i ovo je prvo političko ubistvo posle dužeg vremena. Kako vi to komentarišete? Ovo je pre svega jedna neopisiva ljudska tragedija. Nenadoknadiv gubitak za njegovu porodicu, ali rekao bih i za naš narod na Kosovu, ali i za celu zemlju uopšte. Ovo je u poslednje dve godine 30. profesionalno ubistvo na teritoriji Srbije, od kojih nijedno do sada nije razrešeno. Ali je prvo političko ubistvo. Ovo je prvo političko ubistvo ovog profila od ubistva premijera Zorana Đinđića pre gotovo okruglo 15 godina. I činjenica je da je Oliver Ivanović kao istaknuti predstavnik našeg naroda na Kosovu poslednjih 6 meseci, možda i više, na jedan brutalan način satanizovan od strane režimskih medija u ovoj zemlji. I ovakve stvari se, nažalost, dešavaju kada se uspostavi kultura nasilja i agresije koja se projektuje sa samog vrha države. Ovakve stvari se dešavaju kada imate jedan proces sistematske kriminalizacije društva. Takav sličan proces smo imali koji je trajao godinama, koji je doveo do okolnosti, jednim delom do okolnosti, u kojoj je ubijen i premijer, koga su takođe ubili kriminalci. Nije sporno da je Olivera Ivanovića ubio neki kriminalac. Ja ne znam ko je taj. Ja ne znam ko je povukao barač. Dobro. Ali činjenica je, vi ste ovde to imali i na televiziji, juče gledao sam baš. Režimske televizije Pink. Televizije, režimski tabloidi, oni su ga nazivali izdajnikom, kriminalcem, ubicom. Crtili su mu metu na leđima. Ti isti ljudi koji su ronili krokodilske suze na televiziji pre dva dana, koji su mu klecali na odru, nazivali su ga najpogrdnijim mogućim imenima. To je zato što se ovde stvorila atmosfera u kojoj je apsolutno dozvoljeno bilo šta reći o bilo kom političkom neistomišljeniku. I to sa samog vrha države. Ne znam da li ste gledali konferenciju za štampu aktuelnog predsednika nakon ubistva. Pa na šta je vičela, gospodin Jeremić, ta konferencija za štampu, gde se politički protivnici u jednoj civilizovanoj državi nazivaju bednicima? Pa ne samo bednicima, nesrećnicima, pljačkašima, lažljivim psihopatama. To je bila jedna zastrašujuća konferencija za štampu, koja je, nažalost, pokazala da on nije nikakvu pouku izvukao iz ove tragedije koja se desila. To je bio jedan moment u kojoj je predsednik države, bilo koje, da kažem, normalne države, ozbiljan predsednik neke normalne države, trebalo pre svega da pozove na mir i pribranost. Da pokaže odlučnost u nameri da se utvrdi ko su zločinci i da zločinci za to odgovaraju. A ne da se ta konferencija za štampu, koju je gledao ceo narod, svi su gledali tu konferenciju za štampu, veći deo te konferencije za štampu je posvećen blaćenju i obračunavanju sa političkim protivnicima. Pa upravo takav način ponašanja od strane samog državnog vrha je doveo do jedne ukupne atmosfere u kojoj neko naruči neko profesionalno ubistvo. Do sada su se ubijali biznismeni, do sada su se ubijali neki drugi ljudi, danas se ubio opozicioni lider. Mi smo jedina zemlja u Evropi u kojoj se opozicioni lideri ubijaju. Naravno, najneuralgičnija tačka teritorije Srbije je sever Kosova. Sever Kosova je u potpunosti prepušten kriminalnim bandama. I to je razvoj situacije koji imate kada rasformirate sve institucije države na tom delu naše teritorije. Videli ste danas i u novinama, na naslovnoj strani novina, neki hrabri ljudi sa Kosova i Metohije koji su u šoku od onoga što se desilo. I po prvi put stvari nazivaju pravim imenom i
prozivaju one koji danas zaista upravljaju severom pokrajine. Taj gospodin Milan Radojičić, javna je tajna da on upravlja severom pokrajine. A on je čovek koji je po svemu sudeći na čelu jednog kriminalnog udruženja. On je čovek koji je, čuli smo juče, u po bela dana na ulici šamarao gradonačelnika Kosovske Mitrovice, gospodina Rakića, pred svedocima. Jel mislite da je gospodin Rakić prijavio bilo kojim organima takvu jednu činjenicu? Nije. Zašto? Pa zbog toga što je u strahu. Čak i on, koji je u formalnom smislu prvi čovjek Srpske napredne stranke u Kosovskoj Mitrovici, kada on nije smeo da prijavi, šta je ostalo za bilo koga drugog? I što je najgore, ja ne vidim da se pokrenula bilo kakav ozbiljen napor da se utvrdi ko su počinioci ovog zločina. Danas, ili juče, danas sam pročitao, ministar policije Stefanović se žali medijima kako Priština odbija da sarađuje. Pa da samo podsjetim naše gledalce. Vlada u Prištini postoje zbog toga što je Srpska napredna stranka stupila u koaliciju kroz Srpsku listu sa Ramušem Haradinajem. Ukoliko naši politički rukovodioci u Srbiji odluče da se povuku iz vlade Ramuša Haradinaja, ta vlada sutra više ne postoji. Ali one to ne rade. Ali sa druge strane plasiraju nam neke drugačije činjenice. Pa znate kako, ako kaže ministar Stefanović da Prištinska strana neće da sarađuje, pa ako ste poluozbiljni, tada ćete reći ukoliko nećete da sarađujete sa nama po ovakvom nekom pitanju, u roku 48 sati više nećete imati većinu u kosovskom parlamentu. Pa ajde da vidimo onda da li će da se reći. Sad će mnogi da kažu, to bi onda izazvalo nemire. Vi želite možda na taj način da kažete da je bolje da neke stvari rešavamo i silom ili ne. Nije, to je čisto političko pitanje. A šta bi dovelo ako bi se ono realizovalo? Pa onda bi morali, pa znate kako? Ja verujem da bi na drugačiji način razmišljali. Aktualni premijer će da ode na sever pokrajine, koliko ja razumem, u subotu. Tako je. Pa za to mu je dato zeleno svetlo iz Prištine, kojemu ranije nije bilo davano. Pa davno tu mu je zeleno svetlo upravo zato što on ima kapacitet da natera Prištinu da uradi nešto. Ali on traži, on umjesto da traži saradnju prištinskih organa po ovom pitanju, on traži dozvolu da sa kamerama televizije ode na sever. I čujem od naših ljudi, ljudi iz Narodne stranke koji žive na teritoriji pokrajine, da se opet spremaju autobusi. Znači, potpuno isti princip. Njega ništa nije pomerilo u glavi. Njemu ništa nije reklo nakon ovog ubistva, ej, čoveče, da li ja radim sve kako treba. Ne, on uporno nastavlja istim putem. I visoki funkcioneri se pojavljaju po televiziji. Oni koji su na najstrašniji način ocrnjivali Olivera Ivanovića, danas govore o njemu sa suzama u očima, kao da se ništa do sada nije dogodilo, kao da nijedna ružna reč o tom čoveku nije izrečena. Ministar vojni preti, ne znam samo čime preti, takva vrsta ponašanja je nešto što bi moglo da naruši mir i stabilnost. To radi u svojoj tradicionalnoj crnoj paravojnoj uniformi. Kao da je na čelu pokreta nacional-socijalista, ne socijalista. Nacional-socijalisti su nosili crne uniforme, ako se ja dobro sećam lekcija iz istorije. Ovo je jedan jako ozbiljan trenutak u kome svi zaista moramo da se trgnemo i da se upitamo kuda sve ovo vodi. I da li je moguće promeniti okolnosti u kojima živimo. Bezbednostne, vrednostne, ekonomske i svake druge. Koliko ne dođe do nekih ozbiljnih promjena na čelu države.
Postoji li bojazan, gospodine Jeremiću, da se atmosfera sa severa pokrajine prenese i na Srbiju? Obzirom na to da zaista ovo što iznosite zvuči prilično zastrašujuće. Znate kako, te kriminalne bande koje su zavladale severom Kosova, svoj biznis su prenele na teritoriju i ostatka Srbije. I te kriminalne bande su izuzetno aktive u nekim delovima. Naše zemlje, pogotovo recimo u Vojvodini. Dobro. I one istupaju u akciju, ako hoćete, upravo kada dođe do nekih političkih dešavanja, recimo lokalnih izbora. Ako se sećate, pre svega nekoliko nedelja su se desili izbori u Pećincima, gde smo imali sijaset primjera nasilja. Ne toliko strašnog kao što se odvija na teritoriji pokrajine. Na teritoriji južne pokrajine. To se dešavalo u Vojvodini, u severnoj našoj pokrajini. Ali to je jedan model koji se replicira, koji je pokazao se pod znacima navode uspešno na severu Kosova. I ja se bojim da ukoliko se tome ne stane na put, to može da se otrgne kontroli. Jer ja šta god mislio o aktualnoj vlasti, ja odbijam da poverujem da je bilo ko iz aktualne vlasti, iz vrha aktualne vlasti, naredio ubistvo Olivera Ivanovića. To odbijam da poverujem. Ali činjenica je da ga je neko naredio i da ga je neko izvršio. I onda se postavlja pitanje da li postoji kontrola nad kriminalnim bandama u ovoj zemlji. Ako 30 ubistava profesionalnih koji su izvedeni na sličan način na koji je izvedeno ubistvo Olivera Ivanovića, ako u poslednjih dve godine 30 takvih ubistava se desilo u Srbiji i nijedno nije razrešeno, ja postavljam pitanje, nije li to trenutak da ministar policije podnese ostavku? Da li policija ovde kontroliše bezbednost? Mi danas živimo u vremenu koje je obojeno agresijom i nasiljem koja je dominantno verbalna. Na nekim delovima naše teritorije manje ili više fizička. Ja sam pre nekoliko meseci nakon formiranja Narodne stranke upozorio da verbalna agresija zakonomerno vodi ka fizičkoj, a da je odatle do političkih i bilo kojih drugih likvidacija jedan jako kratak put. Mi su tada svi napali. Mi danas živimo u zemlji u kojoj se lideri, politički lideri opozicije likvidiraju. I zaista je pitanje kako da se tome stane na put. Na prvom mestu moramo sačuvati mir, pribranost i stabilnost. To ste poručili na vašoj konferenciji za štampu gde nisu izostali neki novinari režimskih tabloida. Pa i tamo u trenutku kada govorite o zaista jednoj ozbiljnoj situaciji došlo do nekih neprimerenih pitanja koje su služili isključivo kako biste bili isprovocirani. Pa je novinar čini mi jedne televizije. Mislim da znate na koju televiziju mislim. Da, znam. Jedna privatna velika televizija koja je u potpunosti u funkciji režima je postavila pitanje kako vas nije sramota da ovakav trenutak koristite za obračun sa političkim protivnicima. Vi. To nije bio moment u kome... Možda je pogrešio konferenciju za štampu. Ja mislim da je pogrešio konferenciju za štampu. Ja si ne znam samo da li bi taj novinar smio da upita predsjednika koji pola svoje konferencije za štampu koju prenosi svi mediji u Srbiji koristi za obračun sa političkim protivnicima, za nazivanje najgorim imenima političkih protivnika, za čitanje tvitova. Ja ne znam ko njemu pratite, da li se naša tajna služba i da li se naše službe bezbednosne bave praćenjem opozicionih lidera, praćenjem toga šta oni pišu, s kim razgovaraju, šta tvituju, ili se možda bave bezbednostju građana Srbije. Ali ja mislim da ako razmislite ko je danas na vrhu bezbednosti, bezbednostnog sistema Srbije, a to su ljudi poput Aleksandra Vulina, Bate Gašića, Neše Stefanovića i njima sličnih, to meni ne uliva sigurnost. Onda mu tvitovi dođu i kao logični. Pa znate kako, to je jedna tragedija koja je mogla da se desi u svakom trenutku i ukoliko
se ne prestane sa ovakvim ponašanjem. Ja se bojim da ona ne bi nužno morala biti poslednja. Nažalost, ne vidim promenu u načinu razmišljanja, u načinu komunikacije i u načinu postupanja aktuelne vlasti. I to je nešto što je izuzetno zabrinjavajuće. Kako ocenjujete, gospodine Jeremiću, stanje na Kosovu i šta očekujete da će se dešavati u nekom narednom periodu? Pa, dosta je važna ta poseta aktuelnog predsjednika. On će tamo se videti sa ljudima koji su mu radili kampanju protiv Olivera Jovanovića na poslednjim izborima, uključujući i tog Milena Radojičića. I on će tada imati priliku da raskrsti sa takvim ljudima i da raskrsti sa takvim ponašanjem. Ja imam bojazan da on to neće učiniti, ali to je svakako prilika da se to uradi. A generalno kakva je situacija, odnosno šta možemo da očekujemo u narednom periodu, to je zaista pod velikim znakom pitanja, jer proces dijaloga je sada zbog ovog ubistva prekinut. Pitanje je kome odgovara da dođe do nastavka dijaloga. U Prištini je situacija prilično varljiva, nestabilna. Oni bi svakako više voleli da nema bilo kakvog dijaloga, jer je to kod njih politički kontroverzno. A gledano iz naše perspektive, mi dolazimo u jednu situaciju kada smo praktično manje više predali sve. I ostala je samo još jedna velika stvar da se preda, koju nije tako moguće lako zabašuriti i sakriti. A to je? A to je stolica Kosova u Ujedinjenim nacijama. Kosovskoj strani je dat telefonski broj. Kosovskoj strani je dati resursi države Srbije poput Trepča. Predatori. Oni su to zauzeli, Srbija ništa nije uradila. Dva dana su se tresli režimski mediji i to je bilo apsolutno sve. Rasformiran je sistem pravosuđa na severu Kosova. Dakle, jedna po jedna ingerencija države Srbije je u tom dijalogu sa kosovskim Albancima predavana pod palicom onog čoveka koji se time bavi, to je Marko Đurić. Nisu dobili apsolutno ništa za uzvrat. Tražili su da dobiju zajednicu srpskih opština. I sad, nakon ovakvog ubistva, pomislite koliko jaku argumentaciju ima prištinska strana da kaže, pa kakva crna zajednica, kakvu crnu vlast da formalizujemo i da damo Srbima na Kosovo, vidite šta se tamo dešava, pa to nije Izrael. Dakle, nijedna stvar koju smo tražili... Nismo dobili. I sad, pošto smo predali sve, nismo dobili ništa, a oni traže još. Sljedeća stvar koju traže, to je stolica Kosova u Ujedinjenim nacijama, to bi bila poslednja stvar koja bi kompletirala njihov pokušaj uspostavljanja državnosti na teritoriji Srbije. I to je sad stvar koja ne može baš lako da se sakrije. Kad, znate, Kosovo dobije tablu u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i kada tamo sedne Dal Tači, Dal Haradina i Dal bilo ko drugi sa kim Vučić napravi dogovor, odnosno koaliciju, pa ga pošalje na jedno takvo mesto, to neće moći da se sakrije. A kosovska stolica, odnosno stolica takozvane države Kosova u Ujedinjenim nacijama, može biti tamo postavljena isključivo uz saglasnost Srbije. Dakle, ukoliko Srbija to ne želi da se desi, to ne može da se desi. Dobro. Zbog toga što je mehanizam odlučivanja u Ujedinjenim nacijama takav da to vodi kroz Savet bezbednosti. U Savetu bezbednosti imate dve stalne članice, Rusiju i Kinu, koje su rekli vrlo jasno da će glasati o kosovskom članstvu i o svim drugim pitanjima vezanim za Kosovo, onako kao što od njih Srbija bude očekivala. E sad, pošto je ovde neko, bar tako se čini, obećao zapadnim akterima da će tu stvar da završi, sada zapadni akteri traže od njega da se ponese na takav način, uključujući i da pita Rusiju i Kinu da ne stave veto na takvu odluku. I ukoliko Srbija ne pita Rusiju i Kinu da ne stave veto, to ne može da se desi. E sad, da li neko koji sad shvata kako je poguban način pregovaranja koji nas je doveo sada, stvorio okolnosti u kome takav jedan čin
našeg pristanka na kosovsko članstvo u Ujedinjenim nacijama da je praktično neizbežan, sem ukoliko ne kažete ne onima kojima ste obećali. Pa hoće li se to dogoditi? Ja stvarno ne znam. Ja stvarno ne znam, postoji jedna škola mišljenja koja kaže on je na to spreman, on je spreman na apsolutno sve, da bi dobio nastavak zapadne podrške za ovakvu vrstu vladavine, u kojoj ima političkih ubistava. Koja njemu očigledno odgovara. Da je za to spreman da uradi sve, pa čak i to. I ima jedna druga škola mišljenja, da je on ipak kukavica, kome će u poslednjem trenutku zadrhtati ruka i neće smeti da tako nešto uradi, u kom slučaju gubi podršku svojih zapadnih partnera. I šta se onda dešava, ukoliko se to dogodi? Mislim da šta god on odluči 2018. Da li da preda Kosovo u potpunosti, ili da ne ispuni obećanje koje je napravio prema zapadnim partnerima, da njega čeka izuzetno izazovan period. I da će on se u takvoj situaciji dosta nervozno i agresivno ponašati. On nije smiren i stabilan čovjek. To ste mogli da vidite ne samo na ovoj konferenciji za štampu, to možete vidjeti sa svakog njegovog nastupa. On uvijek mora biti u nekom agresivnom obračunu sa nekim. Takav mentalni sklop nije povoljan za državnika. I dosta je nepredvidiv. Ja se ne usuđujem da tvrdim šta će izabrati, ali ono što znam je da se on nalazi na ozbiljnoj raskrsnici sa koje ga vode dva puta, oba ga vode preko jako tankog leda. I ja verujem da šta god bude izabrao, da će doći u situaciju u kojoj će njegova vlast postati neodrživa. Ali on sve vreme govori o nekim srpskim interesima, o tome da ne postoje te dve stolice o kojima se priča i da se sve radi isključivo u interesu srpskog naroda. Potpuno nešto, potpuno u kontrastu do onoga što ste vi sada izložili. Pa evo ja kažem neka, ako uzmemo Kosovo i Metohiju kao jedan od najvažnijih državnih pitanja za Srbiju, ja ne vidim koja je to odluka koji su oni doneli, odnosno koji je to dogovor sa albanskom stranom koji su oni napravili u poslednjih 5 godina. Šta je to dobro donelo našem narodu na Kosovu i šta je dobro donelo našem narodu uopšte? Ako ste Trepču prepustili, koja vredi milijarde, bez da ste na ozbiljen način sprečili prebacivanje imovine na prištinske organe, a mogli ste, postoje konkretni načini na koji to može da se uradi. Ja ću vas podsjetiti, kada je u periodu pre 2012. pokušana privatizacija Telekoma na Kosovu, tada je srpska vlast napravila akciju, uključujući i stavljanje oglasa u sve međunarodne medije, Financial Times i medije tako, znači globalne poslovne medije, kojima smo rekli ova imovina je pod znakom pitanja. Dakle, ko hoće da ode tamo da je kupi, naravno, mi ne možemo da ga sprečimo da ode u Prištinu i da se dogovori bilo šta sa bilo kim tamo. Ali da zna, pošto je imovina sveta u međunarodnim pravilima, privatne i državne imovine, ne kupujete mačku u džaku. Možda ćete morati to dva puta da platite. I je to donelo neke rezultate? Pa niko nije smeo. Jeste, znači. Dakle, to je moglo da se uradi. Oni to nisu uradili. Telefonski poziv, telefonski broj za Kosovo. Ista situacija kao i sa stolicom u Ujedinjenim nacijama. Pravila su takva da bez pristanka matične države to ne može. Za vreme dok sam ja bio ministar spoljnih poslova, za pozivni broj za Kosovo mene niko nije smeo ni da pita. Jer su znali šta bi bio odgovor. Danas su ga dobili za ništa. Rasformirali pravosudne organe Srbije na severu Kosova. Poslali sudije Kotačija da polože zakletvu. Šta su za uzvrat dobili? Koji su to srpski interesi zaštićeni? Ne, dobio je samo nekoliko sastanaka u inostranstvu koji su dobro bili medijski pokriveni, sa kojim nas je bombardovao i maltretirao kao i svaki dan što to radi sa nekim temama. A objektivno, danas Srbija je mnogo dalja od
evropskog društva, evropske budućnosti za koju se on deklarativno zalaže, nego ikada. Pa mislite da postoji zemlja, mislite da jedna zemlja u kojoj se likvidiraju politički protivnici na bilo koji ozbiljan način može biti razmatrana, ne primljena u Evropsku uniju, nego razmatrana za članstvo u Evropskoj uniji? Pa nema šanse. Nigde danas u Evropi ne padaju političke glave, osim u Srbiji. To je realnost. To je međunarodna realnost. To je način na koji nas oni danas vide. To je prva stvar koju ću razgovarati danas. Ja danas imam jednog velikog gosta, jednog važnog gosta u Beogradu. A to je Richard Haas. Dobro. Za one koji ne znaju, možemo li da... Evo, bit će mi drago da to podelim sa našim gledaocima. Savet za međunarodne odnose je međunarodni institut koji je star gotovo 100 godina. On je baziran u Njujorku i mislim da nema nikakve dileme da je to najuticajniji i najugledniji institut za međunarodne odnose na svetu. Savet za međunarodne odnose, ili na engleskom Council on Foreign Relations. Njegov predsednik, Richard Haas, po prvi put dolazi u Srbiju. Dolazi u Srbiju na moj poziv, na poziv mog instituta, koji se zove CIRST. I mi ćemo danas u Beogradu, u Metropolu, u 6 sati popodne, razgovarati o tome šta se danas dešava u svetu, šta možemo očekivati u narednim mesecima. On je doleteo u Beograd sinoć iz Moskve. U Moskvi su ga primili najviši državni rukovodioci. Na sajtu Ministarstva spoljnih poslova Ruske federacije ima i slika i saopštenje njegovog sastanka sa Sergejom Lavrovom. To je jedan od najuticajnijih ljudi na svetu. Velika je čast i privilegija biti njegov domaćin. On dolazi danas u Beograd i predsednik je, na primjer, odbio da ga primi. Zašto? Zbog toga što je moj gost. Takav čovjek. A vidite, imamo političke probleme u odnosima sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ne delimo isto mišljenje, nemamo podudarne interese sa Sjedinjenim Američkim Državama. Jedna normalna zemlja, vođena na normalan način, rukovođena zaista srpskim interesima, bi ovakvu priliku iskoristila da sednete sa jednim od najuticajnijih ljudi Amerike. Ne samo Amerike, već i celog sveta. Da porazgovarate sa njim o tome kakav imate problem, konkretno sa američkom politikom. Da pokušate da ga pridobijete na svoju stranu, jer znate da nema tog svetskog državnika kome on ne može da okrene telefon, da ga pozove, da porazgovara. Da ga zainteresujete za vašu stvar. Da pokušate da iskoristite njegovo prisustvo, da pošaljete vašu poruku na mnogo moćnih adresa na svetu, kojima on svima ima dostup. Ne. Naš predsjednik nije teo da ga primi. Nije teo da ga primi. Čovjek je bio, blago rečeno, skandalizovan. Dakle, mnogo važnije je to što je on gost Vuka Jeremića. Da, zato što je gost Vuka Jeremića, vrata Nemanjine 11. za tog čoveka zatvorena. On je, poređenje radi, on je 15 godina na čelu najvažnijeg međunarodnog instituta. Ovde danas, ko prođe kroz Beograd, primi ga. Najviše državno rukovodstvo i to posto ga bude na dnevniku. I predstavljamo ga kao Bog zna šta. Ovo jeste jedan od najmoćnijih ljudi sveta, najuglednijih ljudi sveta. Svako ko zna bilo šta o međunarodnim odnosima, zna da je Savet za međunarodne odnose iz Njujorka institut broj 1. I da je Richard Haas predsjednik tog instituta 15 godina. Samo moram da vas pitam, čime ste vi zaslužili da on dođe kod vas? Ja sam ga upoznao tokom predsjedavanja Ujedinjenim nacijama. Bili smo komšije, više puta smo imali priliku da razgovaramo. Počeli smo to poznanstvo. Ja sad mogu da kažem čak i prijateljstvo, ali ne želim da se razbacujem time, ovaj mi je prijatelj, onaj mi je prijatelj, to rade neki drugi ljudi koji mere koliko se puta ko s kim rukovao i tako dalje. On je nekoliko godina posmatrao. Mi kao institut postojimo kao CIRST već 4 godine, malo više od 4 godine.
I ja sam ga pozvao naravno da dođe još pre nekoliko godina u Srbiju. I rekao sam mu, napravili smo institut. On je rekao, čekaj malo da vidimo da li će taj institut stvarno da opstane, da li će taj institut zaista da bude toliko jak i priznat u svetu kao što ti pričaš. Onda je sačekao nekoliko godina, onda sam ja bio i kandidat za generalnog sekretara, pa u toj utakmici umalo pobedio, stekao neku vrstu kredibiliteta u svetu i onda je na jedan od tih poziva se odazvao. Čuli smo se pre jedno mesec dana i on je rekao, baš sam u Rusiji 17. januara, mogao bih da na putu nazad do Njujorka svratim i do Beograda, da ti to odgovara. Ja sam rekao, naravno, dođi. Pitali su njegovi saradnici posle toga, znate, mi kada dođemo u neku zemlju, mi obično vidimo predsednika. Ja sam rekao, znate kako, najbolje je da uputite zvaničan dopis preko ambasade, pošto ja ne komuniciram sa aktuelnim predsednikom. Oni su uputili zvanični dopis preko ambasade. Jesu li dobili odgovor bilo kakav ili? Dobili su pre nekoliko dana negativan odgovor. Dobro. Ali znači, nedeljama su čekali. Nije moguće. Dobro. Primit će ga premijerka Ana Brnabić. Ali čovek zna, pošto je on čovjek koji je stručnjak za međunarodne odnose, čovjek zna ko je Ana Brnabić, odnosno ko u ovoj zemlji vuče konce, a ko su svi, da su svi drugi praktično lutke kojima se daljinski upravlja. To je jedno poniženje koje ima svoju cenu. Tako se ponašao i Milošević. Milošević se ponašao tako da bahato nije hteo da prima visoke zvaničnike. Pogotovo iz Amerike. Postoji mu se to obilo o glavu. Naš aktuelni predsednik ima to iskustvo. On je bio u vlasti koja je pravila greške do te mere da je došlo do bombardovanja ove zemlje. I on se jako pažljivo ponaša i vrlo snishodljivo ponaša prema strancima. Ali ovaj put to je bilo jače od njega. Richard Haas dolazi u Beograd na poziv Jeremića. Nema šanse da ga primi. E, takva vrsta ponašanja, ne samo to, ali između ostalog i to, će mu doći glavi. U političkom smislu. O čemu ćete vi razgovarati sa gospodinom Haasom? Razgovarat ćemo o aktualnoj situaciji u svetu. Dobro. I razgovarat ćemo o tome, pošto se mnogo toga dešava u svetu. Dešava se u svetu previranje svake vrste. I nema više nečega što se desi u svetu, a da nema uticaja na vas. Svet je tako sada povezan i sklopljen, da sve što se bilo gde dešava, morate da razumete, jer će to imati ovakvu ili onakvu vrstu uticaja na vaše podneblje. Razgovarat ćemo o tome šta se dešava u svetu, kakav je to uticaj na nas toga što se dešava i koji bi bili najbolji načini reakcije, imajući u vidu naše nacionalne interese. To je stvar kojom sam se ja bavio evo već jednu deceniju i dolazak Richarda Haasa u Beograd je jedna vrsta priznanja za to. Richard Haas i ja se naravno ne slažemo po svim pitanjima. On naročito nije bio oduševljen mojim stavovima o Kosovu, koji se umeđu vremenu nisu promenili. Mi se, dakle, ne slažemo po svim pitanjima, ali velika je čast što on ima takvu vrstu uvažavanja i prema meni lično i prema našem institutu, da je to po prvi put predsednik Saveta za međunarodne odnose posećuje Beograd. Hoćete li nam doneti neki videomaterijal sledeći put kada budete došli? Ja se nadam. Obećajte mi sada, vi ispunjavate obećanje, to sam sigurno. E sada kad smo već spomenuli obećanje, nekako je logično da se nameće priča o beogradskim izborima koji slede. Kampanja je već počela, vidite zajedno sa Pokretom slobodnih građana, Draganom Đilasom i nizom organizacija koje su umeđu vremenu pristupile. Evo ja sam jutros pročitala baš u Blicu da ste najjači opozicioni front i da očekujete prosto pobedu. Pa mislim da nema nikakve dileme da je u ovom trenutku od svih opozicionih lista ova definitivno najozbiljnija, da ima najozbiljnijih kandidata za gradonačelnika. Mi smo napravili jedan dogovor prošle godine, Pokret slobodnih građana i Narodna stranka, da kao on i ja kao dva opozicijona kandidata na predsjedničkim izborima koji su ostvarili određeni rezultat, Janković bolji, a ne toliko dobar, ali da moramo ujediniti naše snage i pozvati sve ostale opozicijone aktere na jedinstvo. Ja sam se umorio govoreći o tome koliko nam je potrebno jedinstvo. Pokret slobodnih građana je nakon tog dogovora predložio Dragana Đilasa kao kandidata za gradonačelnika. Mi smo se sa tim složili. Jer zaista i ono što je uradio
kao gradonačelnik u periodu kada je bio i ono što ja verujem da on može da uradi, ga čini zaista najozbiljnijim kandidatom. Ne treba zaboraviti da je on kao kandidat za gradonačelnika u dva navrata potukao Aleksandra Vučića na izborima u gradu. To je nešto što se ti ljudi koji su danas na vlasti nerado sećaju, ali to je činjenica. Mi smo do poslednjeg trenutka apelovali i očekivali da će se i drugi pridružiti tom frontu. To se na moju duboku žalost nije dogodilo. Ja sad ne želim da ulazim u to šta su bili motivi. To ćemo videti, možda nešto kasnije. Vidjet ćemo kakvi su, vidjet ćemo šta je, vidjet ćemo koliko će do sreće to doneti tima što su odlučili. Ali onima koji žele da glasaju za drugačiji vid vođenja prestonice, dakle, koji žele da glasaju za opoziciju, ja toplo preporučujem, to je naravno odluka svakog građanina kako će glasati, da glasaju za onoga koji ima najviše šanse. A sva istraživanja javnog mnjenja pokazuju da je to Dragan Đilas. I možete imati o Draganu Đilasu ovako ili onako mišljenje. Ja sam prvi koji nikada nije krio to da neslaganja iz prošlosti između mene i Dragana Đilasa su nešto što, verujem, ni ja ni on nismo zaboravili. Ali ta neslaganja iz prošlosti, kada vidite u kakvoj atmosferi i u kakvoj zemlji živimo, a beogradski izbori su velika prilika za promenu, za prvi korak u promenama, potpuno bi bilo neodgovorno nestati iza onoga koji ima najviše šanse. Danas je to Dragan Đilas, zna izborima za gradonačelnika, to je najvažniji razlog zbog čega ga je Narodna stranka podržala. Je li to, gospodin Jeremić, jedna kulturna politika, da je tako nazovemo, kada eto, prosto možete iza sebe da ostavite sve neke negativne stvari koje su se desile u prošlosti, da razmišljate isključivo u interesu građana? Baš je gospodin Janković govorio o tome da sutra kada se budete možda našli na dve suprotne strane, da sigurno jedno u drugom nećete govoriti ružne reči. A danas imamo toliku poplavu tih nekih ružnih izjava, pa i čak i u trenucima koji nisu primere. Zamislite da ja nazovem bilo koga bednik, plaćenik, bolesni psihopata, da čitam nečije tweetove, ja to, a i bilo ko drugi koji se nalazi na toj našoj listi. Ja ću ponoviti, počelo je od Narodne stranke i Pokreta slobodnih građana, ali mnogi drugi su se priključili. Levica Srbije se priključila, Pokret za preokret, pridružio se i Sindikat Sloga. Očekujemo podršku još Udruženja penzionera, ratnih vojnih invalida. To je jedna, da kažem, šira koalicija u kojoj svako unosi određeni kvalitet. Dragan Đilas unosi kvalitet dokazanog menadžera prestonice. I možete mu kažete šta god hoćete, on je za sebe ostavio određena dela koja su vrlo vidljiva i opipljiva. Pravio je i neke greške. I mislim da je dobro što i on te greške uviđa i priznaje. Nema nikakvog problema da kaže da, grešio sam u tome i tome. Konkretno je bilo kulturna politika, pošto ste pomenuli kulturu. I to je nešto, to je model odgovornosti prema interesima građana koji smatram da jedino može dovesti do promjena. Znači, sukobi, upiranja prsti jednima na drugima, ko je kome šta rekao, da li je prvi koga pozvao, to je sve potpuno nebitno. Mi danas ljudi živimo u okolnostima slobodnog pada, po svim kriterijima, ekonomskim, bezbednostnim, civilizacijskim, ako hoćete. I te su sve razlike ovoga trenutka potpuno nebitne. Ajde da uspostavimo prvo normalne okolnosti u jednoj državi, pa ćemo posle toga da kandidujemo svoje različite politike na republičkom nivou. Ne slažemo se oko svega Narodna stranka i Pokret slobodnih građana. Ne slažemo se oko svega ni sa Draganom Đilasom. Ne slažemo se ni sa Levicom. Mi smo Narodna stranka koja ima svoju drugačiju viziju razvoja Srbije. Ali da biste tu viziju razvoja Srbije mogli da sprovedete u delo, morate da dobijete podršku građana. A podršku građana treba da dobijete nakon što ste kandidovali svoju politiku na normalnim izborima, u normalnim okolnostima, gde su vam dostupni mediji, gde možete da ukrstite, da sednete preko puta političkog svog oponenta i da kažete ja verujem ovako, onda kaže ja verujem onako, pa neka građani vide i neka odluče. Danas vi možete vidjeti na televiziju našu i možete vidjeti eventualno na N1, negde drugo možete se pojaviti.
E, da bismo uspostavili takvu normalnost u ovoj zemlji, zbog toga smo se mi udružili i zbog toga smo mi danas lista koja ima najviše šanse u Beogradu. Pozivam sve građane Srbije koji žele promene da daju svoj glas onima koji imaju najviše šanse da te promene sprovedu u delu. A šta nam Narodna stranka namerava da ponudi Beograđani? Pa pre svega ozbiljne ljude kao kandidate za odbornike. Mi se svojih najviših funkcionera ne stidimo. Dakle, u vrh liste svi oni koji budu ispred Narodne stranke u okviru te koalicije bit će prepoznata lica, ostvareni ljudi kojih se Narodna stranka ne stidi. Dakle, imat ćemo svoje potpredsednike na vrhu liste, imat ćemo ljude čije imena nešto znače i ljude koji će nakon što uđu, dobiju mandat građana, zaista sedeti u gradskoj skupštini. Oni su pristali da sede u gradskoj skupštini. Vi imate na drugoj strani listu vlasti, Srpske napredne stranke, u kojoj su ključni ljudi gurnuti dole. A ja se pitan zašto? Pa to je taj stid koji ste malo čas spominjali. Ma ne, ali ja mislim da je nešto drugo po sredi. Ako imate nekoga koga ste rekli da je najbolji gradonačelnik u novijoj istoriji, pa što tada ne stavite tog čovjeka na prvo mesto? Ako ste ozbiljni. Siniša Mali, to je naravno smijurija, takva tvrdnja. Da je Siniša Mali najbolji gradonačelnik u novijoj istoriji. Ali ako jednog sekunda verujete da je tako, pa tada ćete ga valjda staviti da bude prvi. Pa ako verujete Goranu Vesiću, stavite ga da bude drugi. Ili prvi, nije bitno. Ne, vi ste odlučili da stavite neke ljude koji su se ostvarili u drugim oblastima, ne u politici, i koji, pošto nisu valjda bili dovoljno vešti u nastupu na televiziji, kad su ih pitali, koji su priznali, pa mi ne nameravamo da sedimo u skupštini. To je rekla Aja Jung. Rekla otvoreno, ono drugo na listi. Ja neću da sedim u skupštini. Pa zašto si onda na toj listi? Zar ne postoji način da ti javno podržiš? Ja dozvoljavam da svako ima pravo da podrži koga hoće. Uzmite i zašto i recite, evo, ja podržavam tu i tu listu. A nemojte da zavaravate građane time što ste budete prvi i drugi. Onaj čovjek koji je prvi na listi, onaj hirurg iz Tiršove, dečji hirurg iz Tiršove, ja verujem da je on dobar lekar. Ne bi to uradio, ne bi bio tu gde jeste da nije dobar lekar. Ali mislite da će onda ode i da vodi grad? Ili će da ga vodi i dalje Goran Vesić i Siniša Mali? Će Vesić da ode, što reče moj kolega i saradnik, potpredsednik Nikola Jovanović, koji će inače biti u samom vrhu liste naše koalicije, hoće da Vesić ode da operiše u Tiršovu, a hirurg da vodi grad? Neće. Vodit će Tiršovu i dalje ovaj gospodin, a grad, ukoliko građani to dozvole, će i dalje voditi Goran Vesić. E sad, pitali ste me šta nudi Narodna stranka. Narodna stranka nudi ljude koji će se zaista u gradskoj skupštini boriti za interese Beograđana. Ali nudi i sve svoje druge resurse. Mi smo na sebe u koaliciji preuzeli, pošto smo jedina stranka u okviru te grupacije, mi smo preuzeli kontrolu izbora, preuzeli smo i pravno vođenje, pošto imamo izuzetan pravni tim. I to će biti odgovornost u okviru koalicije, će biti odgovornost Narodne stranke, ali i posle, nakon što dobijemo priliku, ja verujem da ćemo dobiti priliku da vodimo grad, da pokažemo Beograđanima šta znamo, šta možemo i celoj Srbiji da damo primjer kako je moguće voditi entitet na odgovoran način. Sve svoje resurse ćemo uložiti u dobro vođenje grada, uključujući i, evo, ja sam spreman i ja se obavezujem da sve svoje međunarodne kontakte, kojih nije malo, nije Richard Haas jedini, ja imam kontakte svuda u svetu, sve svoje kontakte ću staviti u službu vođenja slobodnog Beograda. Mogu da obećam da tokom narednog mandata te vlasti pet ključnih velikih gradova sa pet kontinenta napravit će program bratimljenja, odnosno to se kaže sestrinski program, između naše predstavnice i tih gradova. Dovešću ih sve u Beograd. Ono što mogu da garantujem, da ćemo napraviti takvu vrstu saradnje sa Njujorkom, pošto poznajem gradonačelnika Njujorka baš tako isto dobro kao što poznajem i Richarda Haasa. Nije Njujork jedino mesto sa kojim treba ostvariti kontakte. Iskoristit ću te svoje kontakte da u Beograd dovedem prave investitore. Ne ove
Lažne Arape. Lažne investitore na Beogradu na vodi, nego ozbiljne, kvalitetne investitore koji dolaze samo ukoliko vam veruju. A veruju vam samo ako vas poznaju, a mene poznaju. Dakle, ja neću, ja se ne guram u to da vodim grad. Ali ja stavljam na sto sve svoje međunarodne resurse i kontakte da bi grad koji će voditi Dragan Đilas bude što uspešniji i da se pokaže celoj Srbiji da može drugačije. Jedan veliki projekat koji je nešto za što ćemo se direktno zalagati je izgradnje metroa. I ja verujem da je metro Beogradu potreban. Dragan Đilas je se obavezao da izgradimo taj metro. On nešto kad se obaveže da uradi, on to uradi. Možete posle toga ga pljujete, da kažete da je ovako ili onako radio, ali on je pokazao da on velike projekte ume da ostvari. Za razliku od Beograda na vodi, oni svoje projekte... Most postoji. Pogledajte ga, vidite ga. Možete da sad diskutujete kako je on napravljen, da li je plaćen, koliko je plaćen, ali on postoji. Dakle, mi ćemo napraviti metro. I želim da podsjetim građane, projekat za metro i finansiranje za metro je već obezbeđeno. I to za vreme mandata vlade u kojoj sam ja bio ministar spoljnih poslova. Francuska je ponudila sredstva za izgradnju metroa pod vrlo povoljnim okolnostima. To je bio deo ugovora o strateškom partnerstvu Srbije i Francuske koji sam ja potpisao kao ministar spoljnih poslova i ja ispregovarao kao ministar spoljnih poslova. Ukupno od 500 miliona, još 500 na bazi toga je dobijeno kao ponuda, odnosno garancija Evropske banke za razvoj i Evropske investicione banke. Dakle, sredstva postoje, partner postoji. Ja ću se potruditi da kao neko koji ima veze u svetu dovedem i najeminentniji tim koji bi to mogao da u inženjerskom, finansijskom i svakom drugom smislu sprovede u delo. Pokazat ćemo da je u Beogradu moguće izgraditi metro. Eto, ja neću se guram, ja neću da kažem ja ću da otvaram vrtiće, ja ću da asfaltiram ulice, bavit će se time ljudi koji to znaju. Ali ja ću da dovedem međunarodne kontakte. I tako ćemo koristiti resurse svih ljudi koji danas čine Narodnu stranku, a mislim da imamo razloga da se ponosimo sa ljudima koji čine Narodnu stranku jer su se ostvarili u svojim profesijama. Sve vreme pričamo o Beogradu, što je nekako i logično, ali imate li, gospodine Jeremiću, plan za obnovu, recimo, centralne Srbije, koja je u jako lošem stanju u ovom trenutku? Apsolutno. Mi ni jednog trenutka nećemo svu svoju pažnju posvetiti samo Beogradu. Beograd je naravno sad danas najvažniji zato što se izbori dešavaju 4. marta, ali mi nastavljamo sa širenjem mreže povereništva i odbora širom Srbije. Svake nedelje praktično otvaramo nove filijale naše stranke. U ponedeljak konkretno sa potpredsjednikom stranke Sinišom Kovačevićem putujem u Kragujevac, provešćemo dan ceo u Kragujevcu, imat ćemo veliku tribinu na kojoj ćemo diskutovati kako pokrenuti centralnu Srbiju. Šta su konkretni planovi, projekti i ideje Narodne stranke? Šta su konkretni planovi, projekti i ideje u poljoprivredi? U izgradnji javne infrastrukture, lokalne i regionalne infrastrukture, ali i veliki investicijani projekti poput Moravskog koridora, za koji su vam opet potrebne i te veze u svetu i znanje kako da sa strancima komunicirate. Mi moramo da promenimo pljačkaški način upravljanja državnim resursima, da to stvori značajne dodatna sredstva koja treba da se iskoriste za razvoj Srbije, ali da to ide ruku po ruku sa ozbiljnim investitorima iz inostranstva koji će doneti novu vrednost, novu tehnologiju, nov, sveži kapital, a ne da dolaze ovamo da pokupe samo subvencije od vlade i da se posle toga slikaju za dnevnik i da dve ili tri godine nakon toga, nakon što su isplaćivali minimalac radnicima, nestanu u vidu lastinog repa. Gospodine Jeremiću, moram da vas pitam, obzirom na to da ste u ovoj emisiji govorili o brojnim korupcionaškim aferama, da li je bilo neke reakcije vlasti na vaše tvrdnje? Osim nekih tako vesti koji su bile... Pa napada u kome me optužuju da sam kriminalac, u kome me optužuju da ima veze sa ne znam kakvim ljudima, što naravno nije istina. To je inače način ponašanja prema opozicijnim liderima, a danas je
jedan od njih više nije među nama, zbog toga što je na sličan način bivao opisivan u režimskim medijima, nije došlo do bilo kakve ozbiljne reakcije. Prošli put smo govorili, i to po drugi put, ako se ne varam, o zloupotrebama stotine miliona evra iz Narodne banke, da su stotine miliona evra iz Narodne banke upotrebljene protiv zakona. Pozvao sam kabinet guvernera da kaže šta se tu desilo. Ni reči odatle. Pričao sam o IMT-u. Apsolutno ni reči. Znate kako, IMT je bio jedan od najvećih firmi u Jugoslaviji. Proizvodio je traktore koji su se izvozili u ceo svet. On je danas, kao i mnoge druge firme u Srbiji, u stečaju. A inače, pričali smo o IMT-u, pričali smo o tome zašto je gurnut u stečaj, a gurnut je u stečaj zbog 36 hektara zemlje. 36 hektara zemlje koji su bili IMT-ovi, umeđu vremenu su otuđeni, preneti na Agenciju za licenciranje stečajnih upravnika. To je najbolji deo zemlje za izgradnju stanova u Beogradu, odmah pored Airport City-a. Sa pažnjom pratimo ko će to da kupi. Kome će biti dozvoljeno da tako nešto preuzme. Taj koji to bude preuzeo, napravit će stotine miliona. A ne možete da predupratite tu situaciju? Evo, ja pokušavam time što javno govorim o tome. Ali da stvar bude paradoksalnija, da stvar bude užasnija, ako hoćete. Imali ste krajem ove godine konkurs za subvencionisanje poljoprivrednika kroz subvencionisanje kupljenih traktora. I bilo je, rekao bih, bilo je nešto preko 2000 aplikacija, skoro 3000 aplikacija, 2200 aplikacija usvojeno. Dakle, poljoprivrednici su dobili 50% toga, 50% subvencije da kupe traktor od strane države. I kupili su kineske, indijske i vrlo malo neke druge traktore. Dakle, država je za uvoz traktora subvencionisala, dala je za subvencije skoro 20 miliona dolara. I to je u redu. Subvencionisati i pomagati naše poljoprivrednike je od esencijalnog značaja i mi se zalažemo kao Narodna stranka za povećanje subvencije. Ali zašto nisu subvencionisali traktore dok ih je proizvodio IMT? Da su te pare uložili pre dve godine, kada su terali u stečaj IMT, da bi oteli zemlju IMT-a i da bi se na zemlji IMT-a neko zaradio, neko opario i sve snage, da su tada subvencionisali kupovinu traktora, a svi naši poljoprivrednici hoće da imaju IMT-a. Aj, ne kažem svi, ali velika većina ima odnos prema traktorima i IMT-a. Oni bi ga kupili. Ta firma bi i dalje živela. Tih 4000 radnika bi bilo i dalje na poslu, a ne bi bilo na ulici. Mi danas molimo indijskog investitora da kupi samo brend. To je indijski investitor koji je pred odlazak u stečaj dolazio tri puta u Beograd, tražio da kupi sve zajedno sa radnicima i sa proizvodnjom. Sad pregovaraju samo o brendu. Sad ministar poljoprivrede odlazi u Indiju sa delegacijom, a ja ga mu postavljam pitanje da kaže kolika mu je bila delegacija. Dvocifren broj ljudi je bio u Indiji. Putovao tamo da nakon što su 2015. godine ih zavlačili, vukli za nos, nisu teli da im prodaju IMT zbog toga da bi to zemljište bilo otuđeno, danas samo prodaju brend. To je način funkcionisanja ove vlasti. Pomenuo sam prošli put i Staklaru, ako se sećate. Staklara je bila tema, juče je Staklara ponovo gurnuta u stečaj odlukom suda u Kragujevcu. Dakle, radnici su na ulici. A pokazao sam vam pismo, ako se sećate, Tamara. Pokazao sam ga pred kamerom. U tom pismu bugarski vlasnik 10. septembra 2015. godine piše tadašnjem premijeru, koji je danas predsednik, i nudi mu na poklon 55,4% akcija zbog toga što ne može da završi investicioni ciklus jer se umeđu vremenu našao u blokadi. To pismo koje je stiglo nigde, ono je nestalo. I niko nije odgovorio na pitanje zbog čega je poklon odbijen. Taj poklon je mogao da se iskoristi tako što ga prodate nekom. Ako nećete da vodite Staklaru, a ja mislim da bi država i mogla da vodi tako jednu uspešnu firmu, ali dobro, to je moje mišljenje. Ne, to ste mogli da, ako nećete da vodite firmu, da prodate partneru koji je to u stanju da uradi. Danas ne bi bili radnici na ulici. Danas se ne bi uvozila ambalaža u Srbiju iz Hrvatske.
I znate da se samo proizvodi ambalaža za vino i za vodu u Srbiji, za Coca-Colu, za sve ostalo, drugo se uvozi iz Hrvatske. Čiji je bio interes da ode Staklera u stečaj? To sam pitao prošli put, to pitam ponovo, niko mi ne odgovara. A niko mi ne odgovara, ali nema šta da se kaže. Pljačka državne imovine se nastavlja. Sklonjena je samo direktorka agencije za licenciranje stečajnih upravnika, Danijela Vazura. Pošto smo je prozvali direktno po imence, odlučili su da je sklone, ne bi li stala ta priča. Neće da stane, ja neću da stane sa to pričom. Ja ću nastaviti da govorim o svim tim primjerima kriminalne pljačkaške privatizacije. Gurnuta je, podsjetit ću vas, u Ministarstvo financija kao državni sekretar i to nisu ni pitali ministra Vujovića da je tamo postavi. Šef kabineta je udario faksimil njegov na tu odluku u njegovom odsustvu. Nisu ga pitali, čovjek je poludeo kad se vratio sa službenom, bio je van zemlji. Kad se vratio u zemlju, saznao je da je dobio novog državnog sekretara sa kojim se nije složio. I dan danas odbio da stavi svoj pun potpis. Odnosno i da je faksimil na takvoj nekoj odluci. Ja ga ne krivim, on je pošten čovjek. On je čovjek koji zaista ne zna šta je ovo sve trebalo. On pokušava da se na jedan pošten način postavi u ovoj džungli koja je uspostavljena, u ovoj rastuće kriminalizovanoj zemlji. I sve najbolje mu želim. Znam da je on čovjek časnih namjera, ministar Vujović, ali zaista ne bijemo u koži u saradnji sa takvim ljudima. Pa njega najmanje kritikujete? Pa zato što je stvarno, ja pokušavam da budem objektivan. Nisu svi loši. Ima izuzetak, ali to su izuzetci koji potvrđuju pravilo. Ministar Vujović je izuzetak koji potvrđuje pravilo. On nije deo klike, ali ne daju mu da ode. Ne daju mu da ode zato što treba da se stavi neko pred te strance koji ima kredibilitet, koji zna da priča pristojno, normalno, rečito na engleskom jeziku, za razliku od šefa države koji ne zna. Treba im neko kao maskota. Pa sad, na političkom nivou, maskota im je Ana Brnabić, koju se danas viđa sa Richardom Hasom. To je potpuno jedan... To je skandal. To je realno skandal. A kada je reč o tim visokim financijskim zvaničicima, tada im date ministra Vujovića, jer on čovjek sa biografijom. On je čovjek koji nije prepisao svoj doktorat kao njegov kolega ministar unutrašnjih poslova. On je čovjek koji je ozbiljan stručnjak sa ozbiljnom biografijom. I čovjek koji ne želi da bude deo kriminalnih radnji. A pritiskaju ga sa svih strana. Ja mu zaista želim sve najbolje. Ja bih voleo da on što pre digne ruke od ovoga, jer on ne može da promeni situaciju, ali ne može se osporiti da je on častan čovjek koji u takvim okolnostima radi najbolje što može. Gospodine Jermiću, hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za emisiju za jutarnju kafu i vidimo se nekom drugom prilikom pa ćemo nastaviti razgovor. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što sam pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas pozdravljam, želim vam da prijatno provedete vikend. Mi se ponovo vidimo u ponedeljak sa početkom u 10 časova. Doviđenja.